Ono nikad ne bi prešao preko toga. Ja bih da se nadovežem ovo oko Vađe. Ja sam to već pričao i u zadruzi jedan i u zadruzi dva. Biću brz, nemoj mi se vam prekričiš. Kad ste, nemoj Miki. Bilo zima jako. I mali Vrabac bio na grani. I zima nema šta da se jede, već zaledilo dole. I on šta će, padne mrtav dole. U tom trenutku naiđe krdo krava, jedna s krava posera njega. Jednom toplo, vruće govno, on drma krilima. I tu ima i da se jede bungura i najo se on. I u tom trenutku prođe mačka i kaže, ha, vidi Vrabac i pojede ga. Šta je najvrućenije? I u govnima može da se živi. I nije ti prijatelj uvijek onaj ko te vadi iz govana. Toliko, hvala. Bravo, bravo, Miki. Ali to me podsjeti ovaj. Da, da. Ok, čuo sam ovu priču već 100 puta. Ko je sad Vrabac? Da čujemo i Vrabca. Dalila? Ja sam Vrabac. Dalila? Ja Vrabac. Samo malo, ljudi. Ne znam. Pitanje je bilo za Filipa, zašto ne ispriča sve što si mu ti pričala dok si skinula bubicu? Ma, evo ovako, on je već ispričao, to nisam ja skinula bubicu. Ja sam, ajde ovako, bila sam u izolaciji. Iskreno ne mogu da se sjetim momenta na koji način se desio taj razgovor, ali mislim da je Filip ušao u izolaciju i rekao da su mu Đedović i Karić, Mića i Karić, da su mu rekli da je njemu... da je meni potrebna njegova pomoć i da on treba da razgovara sa mnom. Ja sam rekla da meni njegova pomoć nije potrebna. To sam ja rekao, ne Miću. Nebitno, ajde. Uglavnom, neko od vas dvojice. Ne, od vas dvojice mu je neko rekao da... Dobro, nebitno, evo, mama moja došla i rekla. Nebitno, da. Jo, Bože. Da, i onda on meni rekao, ja vidim da nisi dobro. Rekao mi, vidim da nisi dobro. Milane, molim te, gledaj me, ne mogu da se fokusiram kad gledaš sa strane. Rekao je, vidim da nisi dobro. Ja kažem, dobro sam. On kaže, Dalila, poznajem te, znam da nisi dobro. Ja sam tu krenula da plačem jer, okej, nisam dobro, pa bit ću dobro, nebitno. Tu je krenuo cijeli taj problem. On kaže, ja sam mu rekla, ali ti si za mnoge situacije, ti si kriv. Ti si kriv za mnoge situacije što sam ja izgubila, šta sam izgubila, dostojanstvo, ponos, ovo ono, zbog svojih prelazaka njemu preko njegovih gluposti, sranja koje je pravi ovdje i što sam se vraćala uvijek u taj odnos nakon svega. To sebi nisam smjela da dopuštam. Moja emocija prema njemu je bila jača od toga i svaki put kad bi se nešto desilo, ja sam pokušala da opravdam to, da kažem da je to, ne znam, bilo neko njegovo pucanje, da sam ja izazvala neke stvari kao što i jesam neke, ali većinu nisam. On je kao bježao iz tog odnosa jer je vidio koliko je ozbiljno i tako dalje. Tu je nastala cijeli taj problem. Ja sam on je izašao iz izolacije kad sam mu ja rekla ne treba mi tvoja pomoć. Milana, ako grešim, ispravi me. On je otišao. Ja sam ustala iz izolacije, iz kreveta. A kome se ti sad pravdaš? Ne pričam tebi zašto sam ti kažeš skinula bubicu. Ja nisam ni imala bubicu na sebi dok sam bila u krevetu jer sam legla. Dobro, htjela sam te pitam šta si pričala, to je pitanje. Okej, izašla sam iz izolacije, sjela na trosjed, zapalila cigaru. Bila sama u tom trenutku. I plakala. I plakala. Ispušit ću cigaru i vratit ću se nazad u krevet. U tom se pojavio bebica da me pita zašto plačem. Ja sam mu rekla zašto plačem. Onda je došao Zola. Onda je Zola isto pitao. E, posle toga se pojavio Filip. I on je rekao, ali ona plače zbog mene. Rekla je da sam ja kriv, da ovo, da ono. I ne znam šta mi je tu u tom trenutku spomenuo kad sam ja uzela onaj kamen i htjela da ga pogodim. E, posle toga se Reže oglasila i rekla stavite svi bubice. Znači, nije bilo šaputanje, nisam ništa pričala sa strane, nego sam pričala bebici Zoli i posle kad je Filip... Milane, rekla mi ovako. Znači, ona plače. Čuli su gledalci, sve shvatili cijelu poentu priče da ona, da ovo samo njoj ne igra. I kaže mi, znaš šta mi je? Jo, kažem, ja više ne znam ni šta ti... Ti dobro znaš šta radim i ti dobro znaš šta mi je. I ne znam šta je još u tom momentu rekla. Nije rekla ništa direktno. Zamisli ja sad tebi, kažem, evo, sad Milica da kaže Mensuru, ona plače i kaže Mensuru, što plačeš, Mensur njoj pita. I ona kaže, pa ti znaš šta mi je. Me razumeš to, tako je delovalo. Milane, ja sam imala priču na Lizi Begu gdje sam ja njemu objasnila sve. Gdje sam rekla kad pogledam u vrata izolacije, da svaki put me asocira kako je sve počelo. I ja sam mu rekla isto danas sutra kad izađemo odavde, kad dođemo na taj intervju koji će biti ovdje u zadruzi po imanju, po spavačim sobama, ne znam ja gdje, da će me naravno, na koga će me asocirati cijeli ovaj prostor, nego na njega. Ne, asocirat će me na Irmu. Mislim, ne znam. Vidiš di ona gazi ovo što ona govori. Idemo na reklame, nastavit ćemo posle reklama, care.